Za Beograd jedno. Ideš? Srećno. I tebi, Robio. Beležio sam. 128 puta sam se tukli do daske. Ono lakše ne računam. Ništa nismo rešili. Hoš sad? Neću. Ne znam ni sam što sam se toliko puta tukao s tobom. Ti si mi najviše odgovarao kao drug. Šta ćeš da radiš sad? Vi Azurna obala. Blago tebi. Zato sam je oduvao ovde toliko da bi mogao nešto na miru tamo da stvaram. Dalek. Uzmi ovo. Za uspomen. Nemoj, bre. Uzmi ja se ne predomisli. Znači da cenim. Šta ti bi da mu daš onu čuku? Pokvaren. Evo. Izvinite, znate sati možda koliko je? 1:10. Tačno. Jeli koliko je sati? 1:10. Tačno. A, sinko, dokle putuješ? I Azurna obala.